taj problem upravljanja neopasnim otpadom na teritoriji Pirotskog okruga, grad Pirot, opština Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka predstavlja za nas misiju izazov i predstavlja ne nam akutno rešenje, nego sve te obaveze koje hoćemo da uspešno analizujemo i da dovedu do činjenice koja može da bude uporedila sa evropskim direktivama koje tretiraju upravljanje neopasnim otpadom. Malo mi je teže posle gradonačelnika kada kažem da nas je zadovoljstvo što imamo mogućnost da uđemo u početnu fazu realizacije tih projekata koji su predviđeni ugovorom koji je potpisan prošle godine u regionalne sanitarne deponije Pirot, Evropske banke za obnovu i razvoj i Ministarstvo zaštite životne sredine su obezbedili na značajni finansijski resurs koji je 100% donacija za izgradnju i upravljanje tim sistemima koji tretiraju od kompostane, druga ćelija, biogas, sidare, sve te detalje. Ja kao direktor regionalne sanitarne deponije Pirot hoću da kažem da mi kao javno preduzeće realizujemo politiku grada Pirota u oblasti upravljanja otpadom. Mi smo jedna alatka koja analizuje tu politiku na osnovu svih tih dokumenta i zadnji dokument koji tretira je lokalni plan upravljanja otpada koji nas obavezuje. To je javno preduzeće da tu politiku u skladu sa finansijskim resursima i sa našim kapacitetom realizujemo i sada. Postavljam da mi to vrlo uspešno analizujemo. Bićemo svedoci posle, da kažem, prezentacije projekta da obiđemo regionalnu sanitarnu deponiju, regionalni centar za upravljanje neopasnim otpadom. Svi sami steknete kako i na koji način unazad posle izgradnje smo napredili sa okupan taj sistem i u kom kapacitetu je naš projekt tehnička dokumentacija, administrativna dokumentacija ovog rešenja, građevinske dozvole spremni da uđemo u realizaciju novih projekta. Za nas je to misija, izazov i hoćemo i nećemo kao deo tog sistema